Guapo Gang. To iz jednog, znači to je bio haos. To te snima kamera, ti misliš da snima samo pravac, snima sve i to smo svašta radili. Znači, onaj koji je iza mene, onaj je jedan visoki zamalut, ovako ramenom u bradu stavno. Mislim, to je bio haos. Ali dobro, top. Čekaj, bilo ono, neko na kraju nešto pogreši i kao... Jebi, ajmo sad više pa ti, šta čaška, šta ono, sad ideš jedno. Ne, top. Top. Ne, top je, sad, jedno čekam da uradimo još nešto tako. Meni se to sviđa. I kao što sam rekla, super mi je, pošto nas je više tu. I stvarno, dobro se razumemo i družimo se tako.